Ja sam otkrio da je ovo lepo podneblje. Zaista sam otkrio. I samo ako idete tom energijom, pričat ću ako nisam dosadan. Kad sam prvi put otišao u Albaniju, ja sam otišao sa pozitivnom energijom, 92. To je mnogo smešno danas kad pričam. Ali sve što mi se dogodilo, sve mi je bilo lepo. Čak i kad su me kažnjavali, kažem, da, to je država. Vidim bunker, vidiš kako je to ozbiljna država. Odemo na granicu, dobar dan, plati 50 maraka tamo. Ovo je država, vidiš kako te čekaju, nema smeha, nema ništa. U hotelu nema vode, vidiš, rekli su mi u 6, to nema vode, to je država. Sve sam gledao pozitivno i sve što je bilo jako smešno, danas mi je smešno, ali kada gledam sa pozitivnom energijom, jer sam tako hteo da vidim, onda mi izgledalo sve lepo. Pa čak i kad pričam Albancima u Albaniji, što mi izdogodilo, oni su jako smeju. Oni se smeju u tome, ali ja sam to gledao i to siromaštvo kad sam gledao. I tu nemaštinu, kada vidiš, ovo je država. Nema ovde da jedeš kad ti hoćeš, kad ti kaže partija. I to sam gledao pozitivno. Dakle, kad hoćeš da pogledaš pozitivno, čak i ružne stvari vidiš drugačije. I lepše ti je da živiš. Naravno, ovo sam samo jedan primjer dao, šta znači kojim očima gledate. Ja vam rekao kako gledam sad Beograd i kako sam gledao ranije Albaniju. Mi smo sretni ukoliko imamo publiku. To nam se nekad događa, nekad uspemo, nekad ne. Ali kada govorimo o tome, ne možemo da govorimo parcijalno o pozorištu, već o čitavom tom spektru, da kažem, održavača srpskog kulturnog identiteta. Ja sam lično kao reditelj uvek bio za razbijanje tog konzervativnog modela umetnosti, ali kao direktor jedne ekipe ljudi koji stvara u specifičnim okolnostima gde smo imali velike probleme u tom, da kažem, tim potresima stanovništva. Pozorište je konačno dobilo onu svoju pravu ulogu koje pripada. Pozorište je nekad pre 500-700 godina menjalo ulogu TV dnevnika. Tamo smo, narod išao se informiše šta se to događa u belom svetu, jel? Sad sam možda malo prebanalno, ali u svakom slučaju pozorište je možda i dobra usluga interneta, televizije, bioskopa i tako dalje, filma uopšte, jer je pozorište sada može da se bavi sobom i sopstvenim identitetom, da ne menja više film, da tu dramaturgiju kao takvu više ne mora da imitira kako bi bila napeta predstava, već može, ovo što kaže Enver, sada kako kaže dragi drug Hošimin, cveta 1000 cvetova. To je pozorište. Pozorište je sretno zbog toga što ne traži mnogo veliku lovu.